Poljoprivredno gazdinstvo Tolić, pored brojnih voćarskih kultura, bavi se i pčelarstvom. Na imanju u Vukoviku nalaze se košnice sa pčelama, a prema rečima Radovana Tolića, vlasnika ovog poljoprivrednog gazdinstva, u planu je i proširenje. Sa pčelarstvom sam počeo pre nekih 7-8 godina. Uzeo sam 2-3 košnice za neku kućnu upotrebu da imamo mi meda i to. Međutim, vremenom sam to dopao mi se posao i polako smo krenuli da proširujemo. Da li je lako proširiti broj košnica? Pazite, ako imate sredstva finansijska, nije problem. Bez sredstava nije baš lako, ali dobro, pomalo može da se to na godišnjem nivou oslobodi neki broj. Kada kažete finansijska sredstva, da li to zapravo znači da treba izdvojiti pozamašnu sumu novca da bi se bavili ovim poslom? Pa, neki veliki broj košnica, bilo bi potrebno i više finansijskih sredstva, ali ako se na dnevnom, na godišnjem nivou podiže tipa 10, 15, 20 košnica, onda nije strašno, može se izdvojiti za to. Ko vama sve pomaže? Najviše radim sam. Malo od familije, žena, deca pomognu. Taj neki zimski period kada je priprema za sezonu, ramovi, kovanje i tako to. Pomenuli ste zimsku pripremu, ramove i slično. Šta to zapravo znači? Tokom zime, pošto na pčelinjacima nemamo nikakvog posla, spremamo ramove, utapamo satne osnove, kompletna priprema za sezonu da se ne bi trošilo vreme u momentu kad treba se bude na pčelinjaku, da ne bi radili neke poslove koje mogu se obaviti tokom zime. Da li je u zimskom periodu neophodna i dohrana pčela? Ako se lepo uzime pčele, ako se sa dovoljno hrane za zime, nije potrebno. Znači, u nekom ovom periodu, februar, mart, treba pogledati košnice, ako nekoj kojim slučajem fali malo hrane, da se doda neka pogača, to eto, može se odraditi. Inače, generalno, kad se dobro spreme, nije problem. Da li su u zimskom periodu pčele možda podložnije napadu nekih insekata i da li ih posebno treba zaštititi od napada glodara? Pred zimu nije loše staviti češljeve, suziti leta, da ne bi nešto od glodara ušlo u košnicu. Inače, od nekih drugih insekata nema potrebe. Da li je teško postati iskusan pčelar? Pa šta znam. Vremenom se i to savlada, mada nikad ne može se kaže da sve se zna, tako da. Uvijek je neophodno stalno konsultovati se sa drugim iskusnijim pčelarima, sa udruženjima, čitati non stop. Pa da, edukacija stalno je nešto novo izlazi, nešto se novo pominje, da li vezano za lekove, za zaštitu od pčela. Treba pratiti sajmove, skupove društva i tako. Da li vi inače redovno posećujete sajmove, idete na te edukativne tribine i skupove koje organizuju udruženje pčelara i da li ste član udruženja pčelara Aranđelovac? Jesam, član sam našeg udruženja iz Aranđelovca, član sam iz POS-a. Posećujem kad imaju neka predavanja, tokom zime ih uglavnom ima, posećujem, uvek ima nešto novo da se čuje. Koliko vam to zapravo znači? Pa znači. Znači, šta znam, da se, eto, kažem, uvek nešto novo ima, neki novi savet, neko nešto novo da kaže, da se čuje. Da li se pčele inače još uvek nalaze u nekom periodu stagnacije, da tako kažemo, ili ih je ovo lepo vreme već izmamilo napolje? Pa, nije dobro što ih izmamilo napolje, jeste, ovih par dana je bilo lepo vreme, polen je krenuo da se unosi, samim tim pokreće i leglo. Tako da nije dobro, a za slučaj da zahladni sada da bude neki veći minus, ne bi bilo dobro za pčele. Kako će se to odraziti na njih u slučaju da dođe do nekog većeg minusa? Pa, deo legla može da propadne. Ako bude baš veliki minus, da one ne mogu da ga pokriju, jer generalno sad nema mnogo pčela. Vrlo malo pčela ima u košnici. Ukoliko se desi da dođe do toga da jedan deo legla propadne, šta radite u tom slučaju? Ništa, to pčele sve same odrade. Kad dođe vreme, one to očiste, malo je to problem za njih, ali one to završe, ništa mi ne radimo, pčelari, po tom pitanju. Ko je prva paša na redu i šta je to što sad u ovom periodu konkretno radite? Na pčelinjaku sada ništa ne radim, generalno. Prvo što počinje, evo već ovih dana je krenuo unos polena, znači leska, pa ne znam, poneki dren i tako dalje, znači one sad unose polen, sa polenom kreće leglo,
tamo negde već toko marta, aprila kreće prihrana, da se jednostavno te pčele malo, ako nekoj fali hrane, da bi one mogle to polako da punu, da se razvijaju, i to je to. Da li kako se određena paša približava, morate i da selite pčele i gde ih sve selite? Pčele selim uglavnom Banat, Suncokret, to je da kažem posljednja paša i spremanje za zimu. Kod nas ovde prva paša je Voćna, gde ima tipa po ovim našim okolnim selima Vinča, Šatornja, Plaskovac, posle toga ide Bagrem, sa Bagrema idu na Lipu, neko posle Lipe ide Suncokret. To zapravo znači da u svojoj proizvodnji imate i nekoliko vrsta meda. Koji je najtraženiji? Bagrem. Bagrem, uglavnom ljudi su kod nas navikli Bagrem, Suncokret slabo, Lipu takođe. Njih koristimo, ostavljamo ih pčelama za zimu, odlazi na veliko i to je to. Gdje sve plasirate svoje proizvode? Pa uglavnom prodajem na poljoprivrednom gazdinstvu. Znači na kućnom pragu, nosim tako na tegli, nešto malo prodam na veliko, trenutno nije neka cena, pa onda mi se generalno ne isplati. Koliko su ljudi zainteresovani za kupovinu meda? Za vreme korone su bili tekako zainteresovani. Da li to zapravo znači da je vama epidemija koronavirusa zapravo bila finansijski dobra? Pa jeste, generalno, pčelari su svi, bar ja, ajde, bolje smo prodavali med za vreme korone, ljudi su se malo plašili, svašta virus i onda kao ajde to da spreče. Da li to zapravo znači da je u zimskom periodu kada su aktuelni virusi ljudi više kupuju med? Da, uvek tamo od septembra, oktobra, kad krene hladnije vreme, onda se više konzumira med. Pomenuli ste da u našem kraju ljudi se nekako najviše odlučuju za Bagremov med, ali to zapravo je vezano i za geografsko područje. Suncokretov med nam možda nije toliko zanimljiv, obzirom da suncokreta toliko i nema u našem kraju konkretno. Bagremov med je dosta lakši za konzumiranje nego suncokret, je jak, ima dosta polena. Pretpostavljam da je to razlog zašto ga ljudi više konzumiraju. Pomenuli ste da je uvek lepo širiti svoj pčelinjak i broj košnica. Kakvi su planovi? Pa neću se zadržavati na ovom broju, potrudit ću se da podignem koliko bude mogao tokom ove godine u sve ostale poslove, pa ćemo vidjeti. Da li možda konkurišete i za neke subvencije koje država dodeljuje poljoprivrednicima? Što se tiče pčelarstva, tu imamo taj podsticaj od države, nekih 800 dinara po košnici, to redovno dobijamo. Koliko vama generalno znači taj podsticaj kao proizvođaču? Pa znači, možda se kupi, da se kupe lekovi, da se kupi prehrana za pčele u nekom periodu kad je bespašno, da se dodaje to malo sirupa, tako da znači. Šta je to što, da bismo imali kvalitetan pčelinjak, jel postoji možda neka posebna metoda, posebna tehnika koju pčelari primenjuju? Svaki pčelar ima svoju tehniku, svoju metodu. Što kažu stari pčelari, jedino pravilo je da dođeš sa zadnje strane košnice. Sve ostalo svako radi kako misli da je u redu. Da li tražite možda savete od drugih? Da, konsultujem se sa iskusnim pčelarima uvek za sve, kad mi nešto nije jasno, lekovi, sve što ima veze sa pčelarstvom, konsultujem se sa starijim pčelarima.